da se zna i odgovornost i prava, da firma funkcioniše po tim principima. To je nešto što Marko sada kreće, već je pri kraju, da sa organizacionom šemom, sa načinom funkcionisanja firme, sa procedurama, da se ja što više izvučem i da se ja ne pitam za stvari oko kojih ne bi trebalo da se pitam. Ja volim da se mešam u sve.